Iako je septembar na izmaku i jesen je počela, vrućine ne prolaze. Sunčani dani nekom donose dobro raspoloženje, dok kod drugih izazivaju zdravstvene probleme. Recite mi, kako utiču ove vremenske prilike na vas? Pa loše. Udar u glavu, boli glava, sam stranica, ko je bolestan, ja sam bolestan invalidom. I meni smeta. Strašna je ova promjena, niske temperature, visoke, opet niske, mislim još pogotovo za bolesnike, stare, hronične, srčane, mislim, mnogo loše utiče. Je normalno sve. Nema nikakvih problema. Meni odgovara. Što više temperatura, to bolje za mene. Pa nikako, kao i celog leta. Meni ništa ne smeta. Nisam alergična ni na promjenu, ni na... Tako da, sve u redu. Na mene je loše jer sam meteoropata. A nekad smeta, nekad ne. Pa nestabilno kako, čas topo, čas hladno, bolesti, tako. Inače, šta ćemo još malo leto pa ćemo da vidimo za kasnije. Dežurni lekar hitne pomoći, doktorka Verica Božić, rekla je za televiziju 5 da je tokom vikenda zbrinuto nešto više pacijenata nego inače, ali i da kolebanja između dnevnih i noćnih temperatura ne pogoduju ni zdravim ljudima. Ona dodaje da i dalje ima stomačnog virusa, povećan je broj respiratornih infekcija, a vremenske prilike najviše smetaju astmatičarima, srčanim i neurološkim bolesnicima.